noću bežao, danju se krio preko Sardinije, preko tih stena i ovog onog. Raspalo se to što je imao na nogama i onda je ostao bos i to tabani noge, to je bilo iskidano do kosti. Gde je ušao na neki brod i sakrio se u neki motor, brodski motor. I nije pronađen, uspeo je da se nekako uštekuje i onda je izašao vamo na italijansko kopno